kod Rahija na Potkulici. Evo, još robe ima. Sve strane. Sve strane, kaj je mašao, mali pijac. Počulica. Mašala, što kaže naš stari narod. Kod Trahija, Počulica. Ovo je za prodaju Trahija, ali tako? Sve je na prodaju. Sve je na prodaju.
Što ovi stari buraz? Ja, zubo. Da, ovo netko uopće nije gore. Da, to već netko, jel? Netko smajić, a? Ja, da. Dok je zeleno svjetlo stoji, a hvala. Još kad se napio hladne vode, još im gore. Sad da je bilo vode. Ovo je crni uštvan, dobro. Odakle se crna rasa ovdje? Ovo je crveni kralo. Ovo je crveni kralo. Ovo je crveni kralo. Znači, samo je netko pikirao, niko više. Ima i bača. Kojeg je bača pikirao? Da, ovo, da, ovo. Da, ovo, ovo. Ivan. Evo, naš stvar. Bola mi se on im izaziva tamo. Zimska idila, najaslama sve, bodača ima. Ovo je najžešći izlija nešto. Najovo se upatio se teladi, ja. Znači, netko zapikao, imam bača. I ovo je sve, znači, zagodno zavije prodaje. Počulica kod Trahi ima robi. Evo, rode